Pozdrav svima koji prate moj kanal. Odlučio sam, dakle, zbog toga što većina ljudi koji su trenutno pretplaćeni na kanal ili koji su zapratili kanal govore naš jezik, odlučio sam da s vremena na vreme gledat ću da to bude možda jednom ili dva puta mesečno, budu emisije na našem jeziku i to će biti posebna playlista koju sam nazvao, mislim, Balkanski kutak, tako da evo i danas sam odlučio da napravim jednu emisiju i mogu da kažem, pošto ovo sad sam radim prvi put na našem jeziku na ovom kanalu, nedostaje mi malo Božidar Prgonjica kojim radim na njegovom kanalu, tako da možda ću u budućnosti morati njegovu sliku da stavim pa da pričam slici kad njega nema, ali nekako ćemo preživeti. Dakle, na mom kanalu govorim samo o temama vezanim za entomologiju, za insekte, eventualno za neke druge grupe beskičmenjaka, što je u principu i moje profesionalno neko zanimanje i opredeljenje. A kod Božidara ćemo govoriti o raznim teološkim temama i drugim, naravno. Tako da kada neko ostavlja poruke na mom kanalu sa pitanjima teološke prirode, bolje da to radi kod Božidara. Ovde ću gledati da odgovaram na poruke vezane za, dakle, za insekte, za entomologiju. A takođe, kada, ako dostignemo 10.000 pretplatnika, onda ću odgovarati na pitanja. Dakle, na mom kanalu ću, sakupit ću pitanje iz komentara i odgovarati na vaše pitanja, tako da budite slobodni da postavljate pitanja. Evo, bliži se ono što na zapadu zovemo Halloween ili Noć veštica, imamo još nekih 30-ak dana, malo manje do tada, pa sam razmišljao da, eto, baš da ne bude neka proslava Halloweena koji u principu nije hrišćanski praznik, iako je baziran i postao je delimično hrišćanski time što uglavnom u katoličkoj crkvi postoji praznik za 31. oktobar koji se zove Svi sveti, dakle, gde ljudi obično idu na groblje, u sumrak pale sveće i sećaju se, dakle, i mrtvih, a sećaju se i svetaca iz istorije hrišćanstva. I to je jedan lep običaj, lep praznik. Ja sećam kada sam bio dete, kada smo išli iz škole, dakle u Somboru, ima veliko i malo katoličko groblje i na velikom katoličkom groblju obično se sakupljali ljudi i palili sveće u sumrak i to je čitavo groblje svetlelo i treperelo od te svetlosti sveća i takođe su tu bili ljudi koji peku kestenje, tako oktobar već je neka jesen, sveže napolje, ali još nije suviše hladne, onda sećam kako smo kupovali pečeno kestenje i to je baš neki lep trag ostavilo u meni. Međutim, umeđu vremenu je taj praznik na zapadu komercijalizovan i nema nikakve veze sa hrišćanstvom više. Dakle, sad više u prodavnicama ima tih raznih ukrasa za Halloween ili Noć veštica, kako mi prevodimo, nego za Božić. Tako da su to sve neki skeleti, lobanje, pauci i raznorazne stvari koje su u principu degutantne, a prave ih tako da mladim generacijama i uopšte svima bude simpatično, pa onda buše one velike bundeve, prave lampe od njih. I ima jedan zanimljiv insekt koji se zove tragostoma, imperator, dakle to je jedna striži buba, iz Afrike, koju ja nemam u mojoj kolekciji, vrlo je teško nabaviti, nadam se da će jednom uspeti nabaviti, a to je buba koja ima leđa potpuno narandžaste boje i osim toga što je, dakle, pozadina narandžasta, ima crne šare koje izgledaju kao oči i usta, baš onako kako se rezbari na ovim bundevama za Noć veštice. Tako da, eto, ja je nemam u svojoj kolekciji, pa neću kačiti neku drugu sliku koja je copyright, ali možete tragostoma imperator ili samo tragostoma da ukucate na Google i vidjet ćete kako zanimljivo izgleda ta buba. Tako da, eto, to bi bio idealni naslov za, ili i onaj
naslovnica za današnje razmišljanje. Govorit ću o krvopijama, a to su razni insekti koji se hrane krvlju. Zašto ću o tome govoriti? Dakle, ne znam, iskoristio sam priliku, pošto su to neka vrsta pravih vampira, dakle u prirodi postoje pravi vampiri u smislu da se hrane krvlju. Postavlja se pitanje za vernike zapravo monoteističkih religija, ako je Bog ljubav, zašto takva bića postoje? Dakle, zašto postoje insekti koji se hrane krvlju? Većina tih insekata prenosi bolesti i zbog čega, dakle, zašto je Bog dozvolio tako nešto na zemlji? To je naravno i teološko i filozofsko pitanje i prevazilazi nauku, ali ću ja pokušati da dam neki odgovor kao svoje mišljenje. Dakle, ja u svojim izlaganjima iznosim svoje lično mišljenje, ne zastupam stavove univerziteta na kome radim i to sam pomenuo i u uvodu same ove moje samog kanala na YouTube. Dakle, da možda napravimo neku, ja ću sad, dakle, postoji čitava jedna oblast entomologije ili nauke o insektima, koja se zove medicinska entomologija i ona se bavi insektima koji prenose različite bolesti, kako se zaštititi od njih, kako suzbijati i tako dalje. Ja neću ulaziti u medicinske detalje, to može da se pronađe u svakom udžbeniku i može da se pronađe i na internetu, dakle ne bih sad nešto suhoparno govorio o insektima koji se hrane krvlju i prenose bolesti, ali bih voleo da ukratko spomenem jedan niz insekata koji su nam više ili manje poznati, koji se hrane krvlju, koje bolesti prenose i onda bih prešao dakle, na objašnjenje ako Bog postoji, ako je on ljubav, zašto je dozvolio ili zašto je stvorio ovakva stvorenja na zemlji. Ja na mom kanalu i generalno obično govorim o estetici. Kada se bavim entomologijom, dakle ja se bavim različitim šarama na krilima leptira, mimikrijom i drugim pojavama i dakle uvek govorim ili najčešće govorim o tim lepim aspektima prirode. Takođe moje prezentacije, žao mi je što nisu toliko gledane kao kada govorim, ali ove prezentacije koje su kao intermeco sa slikama različitih leptira i drugih insekata, oni koji su videli vrednuju ih, ali većina ljudi se ne odluči da ih pogleda. Ja pozivam sve gledalce dakle, da pogledaju neke druge priloge na mom kanalu. Neki jesu na engleskom, ali većina su dakle, kao neki intermeco sa muzikom, da vidimo kakva lepota postoji u prirodi. Ali, dakle, sad sam eto odlučio da malo govorimo i o ovoj drugoj strani, o krvopijama. I sad, mnogi ljudi veruju da zapravo postoji balans između dobra i zla i da ne postoji jedan bog koji je samo dobar, nego da su to neki ekvivalenti ili jedna ličnost koja je dvolična ili tako nešto što se ne uklapa dakle, u biblijsku ideju o Bogu i onom Bogu koji nam se otkriva pogotovo kroz hrišćanstvo, kroz lik Isusa Hrista. Tako da je jako bitno i često ljudi postavljaju pitanje o komarcima. Šta će nam komarci? Zašto je Bog stvorio komarce? Tako da ću ja pokušati da odgovorim na pitanje, nije jednostavno pitanje, niti će odgovor biti kompletan, ali kako ja kao hrišćanin i bivši ateista vidim postojanje ovih insekata. Pa ajde ukratko da prođemo, dakle ono što je svima poznato su komarci, komarci dakle samo ženke sišu krv, potreban im je jedan obrok krvi da bi mogle da razviju jaja i da polože jaja. Dakle, mužjaci uopšte ne sišu krv, oni se hrane sokovima različitih biljaka. I dakle, komarac kao odrastao, to je ono što mi vidimo, on je prilično i dosadan i nanosi bol i svrab. Međutim, zaboravljamo koja je uloga komarca u ekosistemima. Dakle, komarci obično žive tamo gde je velika vlaga zato što im se larve razvijaju u vodi, dakle polože jaja u vodu. I ono što je zanimljivo, larve imaju slamčicu, dakle oni nemaju škrge, nego slamčicu na koju udišu vazduh, ali žive u vodi. I ta slamčica je nazad na kraju tela. I larve komaraca su jako bitne za nizijske ekosisteme
širom sveta za različite bare, močvare, jezera, zato što su oni važan izvor hrane za druge životinje koje žive u vodi. Dakle, ono što mi vidimo komarce koji lete, to je samo mali deo komaraca koji se razvije. Dakle, većina kao larve bivaju hrana malim ribicama i drugim životinjama koje žive u barama i močvarama, tako da su one jako važan deo lanca ishrane u ovim močvarnim ekosistemima. To što ženke trebaju jedan obrok krvi, o tome ćemo malo kasnije govoriti kako objasniti i zašto, ali očigledno sama uloga komaraca i činjenica da i mužjaci i ženke se uglavnom hrane biljnom hranom, ali je ženkama potreban taj jedan obrok krvi kada treba da polože jaja, ukazuje da originalno, dakle, to nisu bili insekti koji su dizajnirani da sišu krv, nego su očigledno dizajnirani, kao i mnogi drugi insekti, da sišu biljne sokove. Dakle, različite grupe insekata imaju različit aparat za ishranu. Neki imaju nešto kao bodež, neki imaju surlicu, recimo leptiri imaju jako dugu surlicu na rasklapanje, pčele takođe imaju neku vrstu surlice ili pumpe. I mnogi insekti mogu da grizu običnu biljnu hranu, a dakle komarci i neki drugi koje ćemo pomenuti ponekad koriste taj aparat za bušenje biljaka ili voća da bi probušili isto tako kao što bi probušili neko voće ili biljku, tako probuše kožu čoveka i naravno zbog pritiska i rada srca odmah krene krv koja je izuzetno bogata različitim hranjivim materijama i to dakle komarcima služi kao jedan ekstra snažan obrok koji im je potreban. Naravno, oni su opremljeni različitim senzorima kako mogu da pronađu sisare, toplokrvne sisare, imaju različite senzore i za toplotu, i za miris, i za količinu ugljen dioksida, vrlo su efikasno napravljeni, ali dakle to sve mogu da budu sekundarne adaptacije. Ono što je problem sa komarcima, naravno ne prenose svi komarci zarazne bolesti, ali ima jako, jako mnogo vrsta komaraca i neki od njih prenose zarazne bolesti, dakle malarija je najpoznatija bolest, uglavnom u tropskim krajevima, i kada insekt siše krv, generalna stvar je da naravno ne steriliše kao kad idemo kod lekara da vadimo krv pa imamo sterilne igle, ta ne žaoka nego sulica nije sterilna i onda komarac ide sa jedne žrtve na drugu žrtvu i na taj način može da prenese različite bolesti. Osim toga, samo telo insekta može da bude neka vrsta rezervoara različitih mikroorganizama koji oni prenose i zbog toga ove insekte koji se hrane krvlju obično zovemo vektori koji prenose dakle različite bolesti. Dakle, nije sam komarac taj koji izaziva bolest, nego on prenosi mikroorganizme koji izazivaju bolest. Ima čitav niz, dakle, osim malarije, tu je recimo denge virus, zika virus, žuta groznica, neke vrste encefalitisa, dakle komarci su tu šampioni što se tiče prenošenja različitih bolesti. Dakle, kada govorimo o smislu postojanja komarca i zašto je Bog dozvolio da oni prenose bolesti, treba da razmišljamo i o komarcu, ali isto tako i o tim različitim agensima koje oni prenose. Ne mora biti da je Bog stvorio i jedno i drugo, pošto su ovi agensi često virusi, naročito mnogo jednostavniji. Mi danas imamo tehnologiju da stvaramo viruse koji u suštini nisu žive čestice. Eto, ukratko o komarcu. Drugi zanimljivi insekt koji muči ljude noću, na engleskom kažemo bed bug, a kod nas se zovu stenice, dakle kućne stenice koje uđu u krevet i onda noću, to su beskrilni mali insekti, mala vrsta stenica koja noću siše krv. Retko kad se nalaze u moderno vreme, a njih je bilo više, ali zbog higijene i standarda danas se retko kad nalaze. Ali mogu da budu prilično dosadne
jer izazivaju srabiš. Jedna grupa insekata koja siše krv, za koju ljudi nisu često svesni da sišu krv, jesu vaši koje uđu u kosu, dakle na glavu ili na druge delove tela, imaju na stidne vaši druge. Sve te vaši kao odrasli insekti često, dakle, uzmu jedan obrok krvi i pošto su oni jako mali, to skoro ni ne osetimo, ali dakle i vaške ili vaši koje su u kosi i one isto bodu čoveka i hrane se krvlju. Osim toga, dakle, imamo buve, mislim nemamo, ne daj Bože da imamo, ali buve su druga grupa insekata koje sišu krv. I buve su čitav red insekata, dakle ima ih različitih specijalizovanih za različite organizme. Uglavnom su dakle na sisarima i recimo nekad davno sam ja imao kućnog ljubimca, psa, zvao se Cezar, bio neka vrsta ovčara, koji žive u dvorištu, dakle u šupi. I prilično je bio atraktivan za buve i u to vreme se koristio i DDT i svašta, nismo znali koliko je otrovan, tako da bi da bismo ga rešili tih muka, ali ponekad bi skočila buva dakle i sa Cezara na nas, tako da smo ponekad ulovili neku buvu. Dakle, buve se hrane krvlju i to su vrlo zanimljivi insekti koji imaju potpuno redukovana krila i vrlo razvijene zadnje noge kojima na principu poluge mogu tako da odskoče daleko da bi bili svetski šampioni u skoku u dalj i u vis kada bi proporciju pravili. Buve su problem što kao i većina drugih insekata koji se hrane krvlju mogu da prenesu različite bolesti. Dakle, mogu da prenesu bacile i u srednjem veku kada je bila kuga, buva je zapravo bila ta koja je prenosila kugu sa pacova na čoveka. Jer bolest je prvo bila među pacovima i onda kada mnogo tih glodara ugine, onda buve se odluče da prelaze i na nešto drugo kada su gladne. Dakle, ima i crtani filmovi o buvama, Food Around the Corner, i druge simpatične stvari, ali u današnje vreme retko kad se srećemo sa buvama, takođe zbog načina života i brige o kućnim ljubimcima danas koji su uglavnom unutra u kućama i sve je potpuno drugačije, tako da sve manje i manje buva ima, nadam se da nećemo morati da se brinemo o kugi u neko skorije vreme, osim ako neko ne odluči da se bavi tim bioterorizmom. Dakle, među svim insektima, svim grupama insekata ili redovima insekata, najviše krvopija ima među dipterama ili dvokrilcima. Komarce smo već spomenuli i dakle, među dipterama postoje dva podreda. Jedni su diptere sa dužim antenama, drugi su sa kraćim. Oni sa kraćim su muve. Dakle, insekti sa dva krila, neki insekti imaju, većina ima četiri krila, ali muve imaju dva krila, su diptere ili znači pteron je krilo, di znači dva, dakle dva krila ili dvokrilci. I među tim muvama ima ih mnogo vrsta, preko 20.000 opisanih vrsta muva sa kratkim antenama. Ima takođe čitav niz, zapravo i među jednima i među drugima i među ovim sa dugim antenama i sa kratkim, ima veliki broj vrsta koje se hrane krvlju. Recimo, na engleskom se zove sand fly, ja sam zapisao ovde, psihodide su porodica, to su mali insekti slični komarcima, oni prenose papatači groznicu, koja nije česta ovde, ali u nekim tropskim krajevima i subtropskim jeste. Zatim postoje black flies, se kaže na engleskom, kod nas su simulide. To su male mušice koje takođe peckaju i sišu krv. I naravno obadi. Obadi ili tabanide su familija muva koja se kao odrasli hrani krvlju, imaju prilično jaku i oštru
oštar aparat za bušenje kože i sisanje krvi. Međutim, oni nije mi poznato, verovatno prenose neke bolesti, ali nisu toliko bitni vektori za prenos bolesti, ali sigurno je svako čuo za CC muvu. Dakle, CC muva koja živi u Africi ispod Sahare je vrlo opasan insekt jer prenosi takozvanu spavaću bolest i insekt sam po sebi, dakle, nije opasan, ali kada siše krv čoveka, onda prenosi jedan mikroorganizam koji zapravo nije bakterija ili virus, nego je jednoćelijski eukariot, odnosno organizam koji ima ili protozoa, organizam koji ima jedro, i to su tripanozome. Dakle, mislim da se vrsta zove tripanozoma brucei i ona izaziva tu spavaću bolest koja se ne manifestuje toliko kao spavaća bolest, ali ljudi imaju takođe neku vrstu groznice. Međutim, kod životinja, pošto uglavnom napada stoku domaće životinje, CC muva, dakle, ta tripanozomijaza izaziva gubitak ravnoteže, tako da životinja počinje da ide u krug i onda padne i bolest je smrtonosna. Sama biologija je zanimljiva, dakle, kada govorimo o parazitima, kako ti paraziti žive u svom vektoru ili insektu koji ih prenosi i kako onda žive u domaćinu kada insekt ubode domaćina, to je čitava priča za sebe i vrlo su nekad zanimljive te adaptacije. Ali eto sad da se zadržimo na samim insektima. Ima drugih člankonožaca koji takođe sišu krv, recimo krpelji su poznati i oni prenose bolesti, lajmsku bolest i neke druge groznice. Ali ono što je najzanimljivije, čak i leptiri, noćni leptiri, postoji jedna grupa noćnih leptira koji sišu krv. To je rod noćnih leptira, uglavnom su u Aziji, mada su se pojavili na severu Evrope, valjda ovo globalno utopljavanje, ne znam ja šta je. Rod se zove Kaliptra i ono što je zanimljivo, recimo kod komarca samo ženke sišu krv, dok kod ovih leptira mužjaci samo sišu krv. Inače se hrane biljnim sokovima, voćem, dakle imaju surlicu, većina leptira ima surlicu koju može da savije kao feder ili oprugu i koristi je, dakle, ispruži je da bi sakupljali nektar iz cvetova. Dakle, leptiri su oprašivači, ogromna većina leptira. Ali ovi leptiri kaliptra, ima ih negde 15-20 vrsta, neke vjerojatno još nisu opisane, mužjaci ponekad, dakle ne uvek, nego ponekad se hrane krvlju, sisara, recimo bivola, slona, pa i čoveka. Dakle, zabeleženo je da probuše kožu čoveka. Njihova surlica je znatno kraća i izgleda kao neka vrsta testere, tako da ima dva kraja sa kojima ovako radi i polako buše u kožu, dok ne dođu, dakle, do kapilara i do krvi. I niko zapravo ne zna zbog čega se hrane krvlju, jer su ovo mužjaci, dakle nije im potreban jači obrok da bi položili jaja, jer oni ne polažu jaja, ali se smatra, dakle, da im je potrebna so, tako da zbog soli uzimaju, dakle, so iz krvi. Naravno, to nije dokazano i nisu sve vrste, nije za svih tih 17 ili 20 vrsta zabeleženo da se hrane krvlju, nego, dakle, samo mužjaci u samo nekim vrstama, a zanimljivo je takođe da su za dve vrste pokazano da samo u zarobljeništu, dakle u laboratoriji, vrste koje u prirodi nije zabeleženo da se hrane krvlju, ponude im ruku u laboratoriji i sišu krv. Tako da, eto, imamo čitav dijapazon različitih krvopija u svetu insekata i sad da se vratimo na to pitanje, ako je Bog ljubav, zašto je on stvorio takva bića? Pa, kao prvo, mi često treba da shvatimo da je čovečanstvo i većina ljudi su u stanju sukoba sa Bogom. Dakle, mi ili negiramo postojanje Boga pa smo ateisti ili pokušavamo da ne razmišljamo o tome, pa smo neka vrsta agnostika, ili smo u direktnom sukobu sa Bogom, pa smo neka vrsta satanista, ali većina ljudi, dakle, ne želi Boga u našem životu. Bog nam se otkriva, ostavio nam je sveto pismo i ostavio nam je prirodu
kroz koju možemo da vidimo, dakle, delo stvaranja i možemo da naučimo nešto o njemu. Međutim, ne možemo toliko jasno iz prirode da spoznamo Boga koliko možemo iz Biblije, gde nam se on jasno otkriva i naravno kroz lik Isusa Hrista, gde je on potelovljen, živeo sa ljudima i pokazao nam pravu prirodu Boga, da je Bog ljubav i samo ljubav, dakle, apsolutna ljubav. Pa zašto onda u prirodi vidimo ove krvopije? Ja sad neću govoriti o parazitima, nego samo o insektima. Zašto se, dakle, neki insekti hrane krvlju? Zašto je Bog to dozvolio? Da li je stvorio ili je samo dozvolio? Dakle, kada zameramo Bogu naše današnje stanje, posle 6.000 greha, godina greha na ovoj planeti, onda treba da imamo na umu da Biblija otkriva da u početku nije bilo tako, da je bilo sve veoma dobro. Biblija nam otkriva u prvoj Mojsijevoj da je Bog dao svim životinjama da se hrane biljnom hranom, čovjeku je dao da se hrani plodovima i onda se nešto promenilo. A to nešto je slobodan izbor čovjeka koji mu je Bog dao sa drvetom poznanja dobra i zla i drvetom života. Dakle, čovjek je odlučio da uzbere sa drveta sa koga nije trebao da uzbere i time je prekršio Božji zakon, postao je smrtan i smrt je kroz čovjeka, pošto se čovek brinuo o čitavoj prirodi, kroz čoveka je smrt ušla u čitavu prirodu. Dakle, mi smo ta vrata pakla kroz koju su nevolje i smrt ušli ne samo u čovečanstvo, nego u čitavu prirodu. Treba da imamo u vidu da je Bog u svojoj savršenoj ljubavi dao čoveku slobodu da izabere da li će mu služiti ili ne. Čovek je izabrao da služi nekim drugim entitetima koji se tamo u Edenskom vrtu predstavili kao zmija, ali time je, dakle, čovek postao protivnik Boga i naravno postoji mogućnost spasenja koju nam je Bog ostavio i postoji evanđelje ili radosna vest o spasenju i sve ono što je Hristos učinio za nas. Međutim, u momentu kada je čovjek postao grešan, Bog je morao da modifikuje svet i to čitamo u trećem poglavlju prve knjige Mojsijeve, gde Bog izriče prokletstvo nad Adamom i Evom, a zapravo kada Bog govori, on stvara. Tako da ne stvara ponovo neki novi svet, nego modifikuje svet koji je postao grešan zbog nas, zbog našeg izbora. Dakle, nije Bog kriv što postoje komarci koji ubadaju i sišu krv, nego smo mi krivi zbog toga. Hteli smo poznanje dobra i zla, sad ga imamo, sad znamo kako izgleda kada komarac ubode. Da nismo uzbrali sa drveta, ne bismo znali kako izgleda kada komarac ubode ili kada stršljen ubode ili tako nešto. A to su još najmanji problemi, kakvih problema u svetu ima. Bog je, dakle, modifikovao svet da može da funkcioniše, jer je dao blagoslov rađanja i množenja svim živim bićima i blagoslov se ne povlači, to je princip u Bibliji, jednom izrečen blagoslov se ne povlači, dakle, blagoslov rađanja i množenja je dat, a sad je smrt ušla u ekosisteme na zemlji i onda je Bog morao da modifikuje živa bića, da međusobno regulišu jedna drugima brojnost i da uđu u lanac ishrane. Tako komarac ima vrlo bitnu ulogu i kao larva za životinje, hrana za životinje koje žive u vodi, ali isto i kao odrasli za čitav niz životinja koje se hrane komarcima, dakle tu su i ptice i slepi miševi i mnogi insekti, vilini konjici, tako dalje, koji se hrane komarcima. Komarci su po svojoj brojnosti jako bitan izvor hrane u mnogim ekosistemima. Zašto je Bog dozvolio, dakle, da se komarac hrani krvlju čoveka? Bog je savršena ljubav i on je svakome dao šansu za opstanak, pa tako i komarcu. U uslovima, naročito posle potopa, ne znamo kakva je situacija bila pre potopa, ali naročito posle potopa ima jako malo hrane. Recimo, čovjek je bio biljojed pre potopa, ali je počeo da jede mesnu hranu nakon potopa zbog narušavanja prirode i kvaliteta hrane. Isto tako i životinje koje su stvorene da budu biljojedi su postali neki fakultativni, neki obligatorni mesojedi, pa između ostalog, dakle, to je jedna vrsta mesojeda koji se hrane krvlju. I, dakle,
Ishrana krvlju nije nešto što je jako zastupljeno u prirodi. Kada bi bilo slučajnim procesima evolucije, bilo bi mnogo više tih vampira. Ima jako mali broj tih vampirskih vrsta, recimo postoje neki slepi miševi. Zanimljivo, postoji jedna ptica, zeba, koja živi na Galapagosu, koja se ponekad hrani krvlju, ali generalno govoreći, jako mali broj vrsta se hrani krvlju, a krv je toliko bogat izvor i proteina i drugih hranjivih materija, da je do evolucije bilo bi mnogo više krvopija nego što ih ima. Naravno, bolesti i prenošenje bolesti, tema za sebe. Mnoge bakterije i mnogi mikroorganizmi koji imaju važne uloge u prirodi nisu opasni i ne izazivaju bolesti, međutim, kada im promenite malo jedan ili dva gena, ili par gena, oni mogu da postanu vrlo opasni, da prave toksine koji napadaju čoveka. Tako da veliki broj oboljenja, naročito virusnih oboljenja, ne mora biti da ih je Bog stvorio, čak i u uslovima greha koje je čovek izabrao, nego je moguće da su pali anđeli i čovek koji ima mnogo višu tehnologiju pre potopa, da se bavio sličnim stvarima kojima se i danas bavi, biološkim oružjem, o čemu sam govorio na drugim mestima. Generalno govoreći, zašto je Bog dozvolio recimo da kalitre leptiri sišu krv ili da komarac ili neki drugi insekti sišu krv? Zato što im je potrebna, potrebna im je jača hrana u određenom periodu njihovog života, ali zašto nas ne voli više, zašto nas nije zaštitio? Pa voli nas više. Isus je rekao da čovjek vredi mnogo više od ptica koje se prinose na žrtvu i o kojima se on takođe brine. Treba da pročitavam, pozivam ljude da pročitaju propoved na gori, mislim da je 6. i 7. poglavlje u Mateju, gde Isus govori o božanskoj brizi, o čoveku i da se mi suviše brinemo sami za sebe. Međutim, dogodilo se nešto kada je čovek izabrao poznanje dobra i zla, to znači da je želeo da upozna dobro i zlo. Prema tome, Bog potencijal zla ima u svom umu. Bog je odlučio u svojoj mudrosti da nikada ne izrazi zlo u stvorenom svetu. Bog zna i može da izmisli mnogo gora zla nego što pali anđeli mogu da izmisle, ali je odlučio da to neće da radi. Odlučio je da radi samo dobre stvari. Ali kada je čovjek izabrao drvo poznanja dobra i zla, on je pozvao Boga na neki način da mu Bog pokaže zlo. I Bog je na ovoj planeti pokazao zlo i u životinskom i u biljnom svetu. Postoje otrovne biljke, postoje pečurke od kojih ljudi umiru. Ako ne pazimo, zlo je prisutno i delimično je Bog izmenio prirodu, pa je tako izmenio i neke vrste insekata koji nas sada bodu, ali većina nas to preživi. Naravno, mnogi umiru od bolesti i kada zameramo Bogu, mi mislimo da je on samo neki serviser koji treba tu da nam odgovara na molitve i da bude uvek dobar. Zaboravljamo da je on gospod nad vojskama i da su zapravo insekti njegova vojska, i to možemo da čitamo i u Bibliji na mnogo mesta, kako je koristio strošljene i zolje da otera čitave vojske. I Bog je taj koji ima pravo da radi šta hoće, i on je i dalje ljubav, savršena apsolutna ljubav, koji nije mogao da da veću žrtvu sa svoje strane nego što je dao. U licu svog sina Isusa Hrista je žrtvovao sebe za čoveka da bi čovek mogao da se spase. Ali generalno što je čovečanstvo izabralo je da upoznamo dobro i zlo. Tako da je Bog delimično dao svojoj kreativnosti na volju da stvori neke stvari koje inače ne bi stvarao, da upoznamo to zlo, da upoznamo žaoku pčele. O pčeli sam govorio, ne fantastično savršeno biće, i čak taj otrov je lekovit, ali postoji bol. Taj bol smo mi izabrali, Bog ga nije želeo, i treba da se uozbiljimo, treba da shvatimo da je Bog gospod nad vojskama i da kao stvoritelj, pošto smo mu mi dali na neki način zeleno svetlo za to, mi smo želeli da upoznamo dobro i zlo, on je deo potencijalnog zla koje je moguće stavio u ovaj svet, ne da bi nas kaznio, nego da bi svet koji postoji mogao da postigne neku ravnotežu. Tako i taj komarac koji nas ubode ima neku svrhu i smisao
u ekosistemima ili je hrana za mnoge druge. I sve te životinje koje on prvo stvorio, dakle neće ni jednu da uništi. Bog je dao Noevu barku da bi spasao život na zemlji, ne da bi ga uništio. On je stvoritelj, nije uništitelj. I taj stvoritelj je dao svakoj vrsti šansu da preživi, a naravno neke od tih vrsta ne samo da nas bodu i sišu krv, neke su štetočine, jedu nam useve, neke nam kao moljci jedu odeću i druge stvari, ali je to, dakle, svet koji smo izabrali i u nadi i u veri treba da gledamo u novi obnovljeni svet koji će biti savršen, ali da bismo do njega došli treba prvo da se pomirimo sa Bogom i da mu damo šansu da nas spase, dakle da čitamo Sveto pismo, da gledamo čudo stvaranja u prirodi, jer mnogo više je dobra u prirodi nego što je zla, i da se naučimo, dakle, da otkrijemo smisao života i da se vratimo Bogu kako bismo mogli da nasledimo taj večni svet. Ja vam se zahvaljujem na pažnji, eto toliko za danas. Ostavljajte svoja pitanja u komentarima, pa ako dostignemo 10.000 subscribera, onda ću napraviti jednu temu odgovori na vaše pitanje. Hvala vam na pažnji i sve najbolje.